ale są przestrzeni. Polen, cwetni prach. Ajde, srčko, pa ti izdav. Tu smo i četvrtak, petak. Evo, izvalite, hvala i vama. Eta, prijatno. Ima i degustacija, ako ste raspoloženi. Jer ima. Ima. Pola litra, probajte, ostalo možete i ne morate da kupite. Ništa. Alkohol. Drugi put. Drugi put. A ovo je vaša mjeseca što preporučuju ako ne treba, ako ne menjaju se kari. Ako se ne menjaju, da. Ali kad skinemo onda se vidi. Da spremiš onako da bude malo ljutne ili da bude sladak? Da, ljutne. Da bude ljutne. Dobro, dobro, pa vidi. To je ono što se kaže negde i moj fazon. Hoću tebe da pitam, da li imaš negde neki tajni sastojak danas sem ovog tradicionala koji spremaju momci, pošto će spremati po tvom receptu? Nemam ništa tajno. Ništa tajno? Sve je totalno javno? Dobro, dobro. Profesore, predikcija, koje mesto mislite da ćete zauzeti danas, konkurencija velika, jaka? Jeste jaka i velika, jesmo ambiciozni, ali važno je učestvovati i spremiti dobar ajvar. Spremiti dobar ajvar.
A sad ću da kažem jednu stvar. Evo sad kad vas gledam tako, tako nasmene, pre... 006 UP KŽ 006 UP automobil, vlasnik ako može hitno da ga skloni, imamo hitnu situaciju, ljudi, neka se javi vlasnik tog automobila čiji sam upravo tablice pročitao. Ok, idemo dalje sa upoznavanjem. Ekipa Papekara, gospodin, vi sve vrijeme stojite ovdje, ovo što se ne znam, gdje svi nikoli prijatelji, jeste rođak, rodbina. Ovo mi je unuk, ovo pravnuk, pa sam dokle da ga vidim. Pa i oni pomožu danas u kojima? Ome, pa ono me vrlo. Ovo je kular, u dve godine. Jel tako? Isto da, daj ga možda neki. Noćemo da veli čuti. Isto ovako su krenuli naši prijatelji iz Bakine tajne. Znači, evo, jedan šporet, u jednom trenutku deda je premagao babi, a po njoj se zove, na Smederevcu. Pričica, mi dvoje su napravili ajvar, krenuli da je prza pričica. Mnogo si lepo. Reci mi, molim te, odakle ste vi? Iz Zaječara. Neverovatno. A reci mi samo drugu jednu stvar. Zašto se zovete Ribarstvo između ta pasena. Mi smo